Dobar vam dan i još lepše veče i možda ako može nikako da bude i malo svežije. Jel ova vrućina već dosadila? Mogli bi malo da isključe tu svoju rernu, da nas puste malo da odmorimo od ovih vrućine. Ali dobro sad, sve je to deo jedne iste priče koju ćemo pričati večeras. Ali prvo moram da se osvrnem na prethodnu priču, jer to je izazvalo, vidim tamo, dosta nerazumevanja je u stvari pokazano za neke stvari. Znači, kad je u pitanju Rusija i kad je u pitanju Putin, ja tu ne stavljam znak jednakosti. Znači, Putin nije Rusija, niti je Rusija Putin. Putin je priča za sebe i šta sam mislio o njemu, ja sam to i rekao u nekoj od prethodnih emisija, možda pre par meseci. To je verovatno bila najmanje gledana od svih emisija u ovom ciklusu sada, pošto imamo i onaj ciklus koji je pobijen, ubijen. Znači, ljudi moji, ono što je urađeno tamo posle 2002. godine je upravo dalo ploda. E sad, problem je što vi sagledavate Rusiju kroz Moskvu. Moskva nije Rusija. Moskva je nešto što je otpalo od Rusije, ne jedan potpuno mirar nekog zapadnog grada koji jednostavno tako živi i jednostavno i njegovi građani isto tako žive. Znači da, tačno, u Moskvi ima narkomanije, ima pederastije, ima svega toga, ali se ne sme ni u Moskvi javno manifestovati, da se razumemo. Znači to ne postoji u Rusiji. U Sankt Peterburgu je slična stvar, ali ja bih vas molio da mi date statistiku ako imate koliko je narkomana u Irkutsku, na primjer, koliko je u Norilsku, koliko je u Murmansku, da vidimo kakva je tamo slika po pitanju te narkomanije i te naopakosti tipične zapadu, koja jeste se primila donekle u Moskvi, ali jednostavno neke stvari su zabranjene i nije dozvoljeno da se to radi, jeli. Tako da, Rusija je ipak napravila jedan ogroman i kvalitativni, ali i kvantitativni korak u smislu jačanja sebe kao države, generalno. Znači, ekonomije, industrije i tehnologija i naoružanja i svesti naroda o nacionalnom biću, shvatate. Znači, u Rusiji, negde sam skoro pročitao i zaprepastio se, postoji 160 etničkih grupacija. Pa možete onda misliti kakva je to šarolikost kultura, jezika i koje čega, akcenata ili kako god, shvatate. A opet, s druge strane, svi oni za sebe pre svega kažu mi smo Rusi. Znači, moj pokojni prijatelj Albert Andijev, pokoj mu duši, je imao običaj da kaže, ja sam pre svega Rus, pa sam tek onda Alan. Znači, svi su oni pre svega Rusi, osim oni koji hoće da se odcepljuju, pobunjuju se i tako dalje, kao što su Dagestanci, Ingušetije i ostali ruski šiptari. Dobro, sad je malo drugačija slika, jer su već kako se zove, Kadirov je tamo zaveo neki red, pa nema više tih ispada i ekscesa tih etničkih grupacija pretežno muslimanske veroispovesti koje hoće da se odcepljuju od Rusije. Znači, Rusija jeste zemlja u ovom trenutku sa mnogo problema. Rusija generalno i dalje ide u dobrom pravcu i dalje radi nešto dobro za čovečanstvo. Ali kada čujem da neko priča negde ili piše nešto po tamo Facebooku ili koje gde, Twitteru ili šta ja znam, da se Rusija bori za pravoslavlje, tu mi je već malo stvar onako sumnjiva. Vidite na ruskim borbenim vozilima, na tenkovima, oklopnjacima,
i svoj ostaloj borbenoj tehnici, pa i na uniformama ruskih vojnika u Ukrajini koji se bore u specijalnoj vojnoj operaciji. Videli smo i slovo Z, i slovo O, i slovo V, i razno razne simbole, rune staroslovenske i tako dalje. I generalno ja nemam ništa protiv toga. Neka oni označavaju svoje jedinice i određene vojne grupacije kako god hoće i kako oni su osmislili u toj operaciji da to treba. Ali ja nigde nisam video krst. Znači, ni na jednom vozilu, nigde, apsolutno nigde nisam video ni jedan jedini krst. Znači, ni jednu jedinu ikonu nisam nigde video. A Rusi su poznati po tome da su u bitke išli sa ikonama. Znači, oni su i kad su išli čak i u vreme komunizma, to se postoji jedna priča o opsadi Moskve i kako je okončana opsada Moskve. Da jednostavno me to vidu da je Stalin bio školovan i bogoslov, da je on završio bogosloviju, da je on po struci bio to, a ne vojskovođa i političar i državnik. Tako da, očigledno je da pod nekom sugestijom je izneo tu Bogorodicu Kazansku na tu liniju fronta tamo kod Moskve, a reću vam da su Nemci već bili prišli na toliko blizu centru Moskve da su već bili na okretnici tramvaja jedno koji najdalje ide od centra Moskve. Znači, oni su već bili tu, praktično su već počeli da ulaze u Moskvu. Kada je napravljen taj krsni hod ili kako već da nazovemo to litija sa tom ikonom, Nemci su se bez ikakvog razloga povukli. Tako da, sila krsta znači se ne dovodi u pitanje. Ono što može Rusima zasmetati i napraviti problem u ovoj specijalnoj vojnoj operaciji jeste to da ignorišu silu krsta i silu Boga. Sve to u redu, znate, ali opet ti Kadirovi i ti njegovi Čečeni, oni uvek govore ono sila Ahmatu ili Ahmat sila ili kako već. Znači, to je opet negde se oni pozivaju na te neke svoje religijske stvari. Znači, opet je tu Ahmat, opet je tu Allah, opet je tu, znate, cijela ta njihova ikonografija. I pitanje je vremena kad će oni okrenuti ćurak. Ali, ajde da se sad više ne bavimo Rusijom, da probamo da vidimo šta se to u svetu događa u zadnjih nedelju dana. Mnogo toga se događa, verujte. Mnogo toga i dobrog i lošeg, znate. Dobro je to da je u mnogo zemalja narod započeo pobune, da su počeli čak negde i neki oružani sukobi, da su jednostavno ljudi odlučili da se suprotstave svetskim moćnicima i da jednostavno stave tačku na njihovu tiraniju. Kao što vidite, evo i kod nas, pokušavaju opet istom pričom da zaplaše ljude, znači opet kreće ta neka epidemija, on je normalno i dalje zovu pandemijom, ne znam zašto, verujte mi, jer tamo, koliko ja znam, u Africi nema nikakvog COVID-a, a i ja bi naši infektologi zapitao, hoćete mi molim vas reći koliko ima obolelih od COVID-a u Ukrajini? Ne znate? Međutim, to je vrlo interesantno. Znači, tamo ljudi ne oboljevaju. Aha, znači, rat je najbolji lek protiv COVID-a. Odlično. To su dobre vesti, pošto nas rat i ovako i onako čeka. Znači, COVID će nestati. Dok god nema rata, bit će COVID-a. I bit će globalnog zagrevanja. I bit će nedostatka hrane. I bit će nedostatka energenata. I bit će sve ono što oni sad polako počinju da gomilaju jedno na drugo, da bi što više preplašili narod. Znači, sad su opet medicinari u fokusu,
opet su oni ti koji kažu evo stiže novi strašni talas COVID-a. Naravno, uvek priča prvo počinje, dobro, ovo su novi sojevi koji su prilično bezopasni, simptomi su blagi, sve će to proći tako kao neka sezonska prehlada i tako dalje i tako dalje. Onda počnu odjednom da skaču brojevi obolelih, onda počinju da saznaju kako je to ipak jedna vrlo strašna mutacija virusa ili soj ili kako oni to već zovu, a u stvari nikakvog virusa tu više nema. Znači i ta korona koja je korišćena kao maska za ono što se događalo prethodnih 2,5 godine, ajde kažemo 2,5, možda je ipak malo više, ta korona više mislim da uopšte nije u igri. Šta pokazuju ti njihovi testovi i šta oni to sad mere, to je sam Bog zna. Znate, to više nema veze sa životom. Pozitivan, negativan, sasvim je sve jedno. Znači, ni ranije ti testovi nisu bili pouzdani, govorili smo stalno o PCR testu koji može da se šteluje samo putem broja onih ciklusa koji se rade i to u stvari radi jedna robotizowana mašina koja se može programirati da radi onako kako vi hoćete. Hoćete više obolelih, dobro, ok, pustite mi više ciklusa, ja ću napraviti više pozitivnih rezultata i u redu je, dobit ćete 3, 4, 5 hiljada obolelih dnevno. Što je recimo sada slučaj. Međutim, ono što na što oni ne računaju da je narodu više dosta svega. Ako primećujete da iako oni su krenuli sa tim intenzivnim plašenjem, više gotovo da nema ljudi koje možete da vidite sa maskom na licu. Pogotovo na polju. Ima ih, naravno, ali to nije ni blizu onoga što je bilo pre recimo pola godine ili godinu dana ili dve godine i tako dalje. Znači, ja svaki dan putujem na relaciji Beograd, Novi Sad, Beograd. Znači, putujem onim Sokolom, onim super brzim vozom, super brzi voz, 200 km na sat. Znači, to se nekad vozilo u Evropi pre 100 godina, Orient Express mogao da ide toliko. Ali dobro, ajde, za nas, za naše uslove, mi stvarno nikada nismo na našim prugama imali voz koji ide 200 km na sat, izuzev možda onog plavog voza Titovog koji je išao nekim deonicama koje su specijalno pripremljene za tu mašinu. Kad uđem u voz, još poneko i ima masku. Kad prođe 5 minuta, krene voz, prođe 5 minuta, niko više nema masku. Znači, to je voz ovog novog tipa, znači sa onim avionskim sedištima, u tom, recimo, gornjem delu ima malo više sedišta nego u onom donjem je mesto i za prtljeg i tako dalje, da ne pričamo o detaljima. U gornjem delu ima 47 sedišta. 47 sedišta, ako je pun voz, a obično i nije skroz pun, možda bude dvoje ljudi ili troje koji ne skidaju masku. I zamislite, to su obično neki Kinezi ili tako neki koji su navikli već na te torture i na ta mučenja sa maskama. Od naših ljudi slabo koga da primećujem da nosi masku. Znači, ne može više. Znate, došli su do kraja, iscrpili su strpljenje I toliko su vređajući inteligenciju ljude doveli do revolta jednog, da jednostavno šta god oni kažu uradite to, oni će uraditi suprotno. Znači, nema šanse da više slušaju. I to je ono što sam vam pričao. Kraj alopatske medicine ovde počinje sada. Sada ćete da vidite koliko ljudi neće imati poverenja u lekare. Jer oni su sada pokazali i videli smo na šta su sve spremni. Znači, ja ne znam jednostavno šta da vam kažem, ali pokušajte da ignorišete sve što se tiče korone. Ja ne kažem da neko od vas neće biti zaražen toksinima koji su deo te priče. Znači, setite se dobro da pre nego što je počelo sve ovo sada, ovo što sad ima hiljade dnevno obolelih, da su besomučno zaprašivali iz aviona
velike gradove. Znači, nisu zaprašivani, oni tačno ciljano idu i tačno ciljano znaju gde će najbolji efekat postići. Znači, Beograd, Novi Sad, pošto, kažem, svaki dan sam skoro u Novom Sadu, svaki radni dan, subotom i nedeljom nisam, tu sam u Beogradu, ali svaki radni dan ja sam i u Novom Sadu i pratim šta se i tamo događa. Znači, Novi Sad je takođe veliki grad, Niš je verovatno takođe zaprašivan, Kragujevac takođe, Subotica i svi veći gradovi se praše intenzivno da bi bio što veći broj obolelih. Sad će da se pojavi nova generacija vakcine koja će štititi ne samo od COVID-a, nego će štititi i od majmunske groznice i od denga groznice i od zika i od ovoga i od onoga, znači ono biće ono kako oni zovu polivalentna, jel tako, vakcina, odnosno štitit će vas od svega, samo vas neće štititi od gluposti, znate, sa tim se morate sami izboriti. Znači, morate da počnete da verujete pre svega sebi i svojoj logici. Znači, razmislite dobro o svemu tome što oni pokušavaju, u što oni pokušavaju da vas ubede. Od toga nema ništa. Biće ljudi koji će biti zatrovani, biće ljudi koji će biti u teškoj situaciji, biće ljudi koji će umirati, već ih ima. Ali zapamtite jednu stvar, to je ubistvo sa predumišljajem. Znači, za sve ovo što se događa, ne treba se obraćati ni Peri, ni Žiki, ni Kurti, ni Murti. Za sve ovo, jednoga dana će biti podignuta tužba za masovno ubistvo sa predumišljajem. I to je jedino realno sa čime možemo da se izborimo protiv ovog zla. Znači, onog trenutka, oni će ovo terati dokle god budu imali i jednog vernika, COVID vernika u narodu, a ima ih, verujte mi, mnogo. Ima ih još uvek, verujte mi, mnogo, samo što oni više sramota ih je valjda da nose te maske i uglavnom se zavukli u kuće i ne izlaze iz kuća. E, ali to će sve biti presečeno jednog dana i to, bojim se, će biti vrlo brutalno presečeno. Oni misle da može brutalnom silom protiv naroda. Jel, govorili smo je ranije, sećate se, kada laž posustane, kada ne može više da opstane, ta laž zove u pomoć nasilje. Znači, oni pokušavaju da svoje laži održe nasiljem. Videli ste pre neki dan šta se desilo u Novom Sadu. Ja sam prošao nešto posle toga, mislim, zato što u blizini i radim, jeli, te zgrade vlade. To je jednostavno bilo očišćeno u roku, jer ja sam, čini mi se, u vozu čitao o tome da se nešto događa tamo i kad sam već došao, prošao tamo, tu je bilo jedno 3-4 marice i možda jedno 5-6 ovih policijskih automobila, tako da i nigde nikog, ni policije, ni naroda, ni onih belih majici. Znači, ko je to ko ima pravo da angažuje praktično privatnu vojsku koja će štititi nečije interese i koja će moći da tuče ljude, da ih vezuje, da ih hapsi i tako dalje. A kad im loše krene, da pozovu policiju i da policija pošalje one njihove kornjače da im pripomognu. E, to je nešto što ne bi smelo da se dogodi u ovom društvu i ovom sistemu i ovome narodu. Ovaj narod je dovoljno propatio. Ovaj narod treba sada da počne da živi malo, bar malo. Bar malo dok nam još daju da dišemo. Jer mi smo u ovom trenutku, hteli vi u to da verujete ili ne, poprilično pošteđeni onoga što se događa u ostatku sveta. Zamislite samo ovo, jedan Nemac mora da ograniči svoje tuširanje. Ja sam preksinoć u inat Nemcima se tuširao pola sata. Pola sata nisam izašao ispod tuša. Samo zato da bih sebi u svojoj bolesnoj glavi rekao: hvala Bogu što nisam Nemac, hvala Bogu što sam Srbin. I u ovom trenutku, kažem, mi smo u boljoj poziciji od mnogih civilizovanih, takozvanih civilizovanih naroda. A ti civilizovani narodi
pogledajte ko je na njihovom čelu. Pogledajte te ljude koji prosipaju takve bezočne laži, koje ne može više, u koje niko više ne može da poveruje. Znate, oni više, siguran sam da oni ne veruju u to. To je apsolutno više, ono, nema šanse da me neko ubedi da oni veruju u to što pričaju. Znači, do sad sam možda i mogao da poverujem, jer su ipak pričali o nekim realnim stvarima. Sada govore o nekakvoj fantaziji. Znači, ovo je nešto što, ne znam, valjda i mala deca teško mogu da progutaju. Tako da, bez obzira da li se radi o globalnom zagrevanju ili se radi o bolestima ili se radi o bilo čemu. Znači, globalno zagrevanje 100 puta su ljudi ponovili, znači ozbiljni ljudi koji se bave time ceo život, rekli su nikakvo globalno zagrevanje ne postoji. Znači, to su normalni ciklusi u životu planete. Znači, imamo hladni period, imamo topli period, pa opet će doći hladni period, pa će opet doći topli period. Priča i ta bajka o prenaseljenosti planete, kako će nas, ne znam, već do kraja ove godine biti 8 milijardi na planeti, ne znači ništa. Jer procene ozbiljnih demagoga, demografa, pardon, možda i to ima neke veze, pošto ovo sve jedna velika demagogija. Ali procene demografa koji se bave time, znaš, opet kažem, ceo svoj život su izučavali rast, pad populacije, gde, šta, kako, šta uslovljava rast, šta uslovljava pad i tako dalje. Oni su došli do zaključka da će čovečanstvo ići do nekih 9 milijarde ili nešto preko 9 i da će onda samo od sebe početi da se urušava i početi da se smanjuje broj ljudi na planeti. Bez ikakve spoljne intervencije. Ali ovima, pre svega ovom Billu Gatesu, njemu se najviše žuri. On bi hteo, kad bi mogao, u roku od mesec dana da pobije pola svetskog stanovništva. I evo danas sam baš čitao na nekom kanalu na Telegramu, čitao sam povezanost njegove familije sa pre svega jednom gospođom koja je bila u vrlo bliskim odnosima sa Ku Klux Klanom i koja se ozbiljno bavila eugenikom. Njegov otac, znači Gates stariji, je bio u poslovnim odnosima sa njom i pretpostavljam da je i finansirao te njene aktivnosti. Znači, kakav otac, takav sin. Ako je otac bio eugeničar, onda ne može sin da bude filantrop, nego će i on biti eugeničar. Prema tome, zlo postoji. Zlo još nismo pobedili. Ali zlo je sve nestabilnije čim pribegava takvim gnusnim lažima u koje ne može više niko da poveruje. Znate, mislim, to cela priča to o globalnom zagrevanju, a svi znamo da postoje ti uređaji, znači koji emitujući te svoje elektromagnetne talase mogu u stratosferu da zagreju na površini od 2-3 kvadratna kilometra do nekoliko miliona stepeni Celzijusa. Onda možete zamisliti šta oni sve mogu sa time da uradi. Jeste stratosfera daleko od zemljene površine, ali i ta toplota mora negde da završi. Ta toplota sigurno neće završiti u svemiru, jer je u svemiru vakuum i tamo je apsolutna nula, minus 273,15 Celzijusa ili 0 Kelvina. Prema tome, ovde ta toplota mora da završi na zemlji, na ovaj ili onaj način. Znači, oni će zagrejati jednu površinu od 2-3 kvadratna kilometara, to dok stigne do zemlje, to će biti nekoliko stotina ili možda 1000 kvadratnih kilometara. Znači, na taj način oni prave vrele talase, na taj način uz pomoć još drugih stvari mogu da naprave i lokalne nepogode i da naprave poplave i da naprave klizišta i da naprave cunamije i sve živo što može da vam padne na pamet oni mogu uz pomoć toga. Ako vam kažem da recimo moj kum koji je doktor rudarstva i profesor, da je učestvovao u istraživanjima tog jadarita,
to je znači taj čuveni litijum koji je posle Rio Tinto hteo da nam uzme. I to još nije gotova priča, budite sigurni. Vidjet ćete da će tu još biti priče. On je učestvovao u tim istraživanjima i on je, kaže, imali su uređaj jedan koji upravo se bavi tim frekvencijama o kojima se ovde priča. Znači, on radi na tim nekim frekvencijama, a njegova snaga je bila 30 vati. I kaže, mi kad uključimo taj uređaj, mi osetimo kako zemlja podrhtava. E sad zamislite, onaj američki tamo harp, onaj zastareli koji je napravljen još tamo 60-ih ili 50-ih možda čak godina, ne sećam se tačno, zamislite to koje ima snagu od 3 miliona vati. Zamislite šta može 3 miliona vati da uradi planeti Zemlji ako ovaj od 30 vati lokalno trese Zemlju. Znači, tehniku imaju sasvim dovoljno. Nemojte misliti da i Rusi nemaju. Rusi sve to isto imaju. I verujem da i oni rade na tim pitanjima, da jednostavno ne bi zaostajali za njima. A i Rusi su u elektronskoj borbi i u elektronskom ratovanju daleko ispred Zapada. Znači, to je onaj faktor ograničenja koji sprečava Zapad da uđe u otvoreni sukob sa Rusijom, jer oni ne znaju čime oni raspolažu. Tako da, načekat ćemo se verovatno još uvek, pogotovo tim američkim gej oficirima se ne ratuje, jer oni su, naravno, po prirodi stvari za ono peace brother i ostale gluposti. Tako da, bojim se da ćemo se malo načekati dok to opet sve krene tim tokom kako su ovi zamislili, ali ja lično mislim da se čekaju ti novembarski izbori u Americi, da se vidi šta će se tu desiti, pa u odnosu na to da li može da se ta neke agende da se produžavaju još naredne 4 godine ili će to morati malo da se revidira. Naravno, kogod da dođe, pa neka dođe i taj Trump, mada ja ne verujem ni njemu mnogo, i to ste mogli videti u nekim mojim ranijim pričama, da vidimo da li će on nešto pomeriti na bolje ili neće, ali u svakom slučaju verujte da će morati da dođe do tog rata, ali jednostavno predaleko smo otišli, ne može se to više resetovati, ne može se to vratiti unazad, ali mogu, eto tako, u Kini, čujem da već su ukinuli gotovinu, da još neka zemlja, čini mi se u Britaniji, veliki ovi trgovački lanci tipa Lidl, Tesco, ne znam, ne mogu sad im se setim svima imena, 6 lanaca uglavnom je ukinulo gotovinu u svojim trgovinama. Znači, može se plaćati samo plastikom. Kraj priče. Tako da, oni će polako pokušavati da dolaze do cilja, jer vide da brzo ne može, vide da ne može prečicama nikakvim, jer će uvek da se ispostavi da će neko da im udari tarabu, kao recimo holandski poljoprivrednici, videli ste šta je bilo i još uvek se dešava. Tako da, nadajmo se da ćemo kupiti još malo vremena da bar ovo leto i možda čak i iduće leto provedemo u miru, a onda vidjet ćemo šta nam Bog da. Kako kaže u Svetom pismu u 24. glavi Evanđelja po Mateju, kaže, gledajte samo, molite Boga da vaše bežanje ne bude u zimu ili subotom. Zašto? Pa saznaćemo kad dođe vreme. Eto, toliko za sada, neka ovo bude jedna kratka jednostavna priča, nećemo se sad baviti ubacivanjem nekih videa, jer vidim da je to ispao veliki problem prošli put, ali razradit ćemo i tu šemu, jer bi hteo da vam pokažem mnogo, mnogo stvari koje bi vam bile jako interesantne, pa ćemo se potruditi da nekako to organizujemo, da možemo da pustimo tokom priče ili pre ili posle, da se može odgledati neki od tih videa. Hvala vam puno, budite mi dobro i zdravo pre svega i držite se. Doći će i naših 5 minuta. Zbogom svima i do slušanja i do gledanja.